I pozdrav svima, Toska TV ovde. Danas se nalazimo na Kraljevici u Zaječaru i danas malo neobičan klip. Idemo da ispratimo prvu utakmicu na novom stadionu u Zaječaru. Kako se zove stadion? Kraljevica. Stadion Kraljevica. OFK Beograd. Čukarički. Ne znam ni šta gleda. Nema veze šta gledamo, bitno je da dođemo da podržimo novi stadion. A novi stadion, evo kako izgleda. Evo ga dečko što ima firmu za kamion i avioni. Novi stadion izgleda impozantno, ali nekako je malo čudno što nema ko da igra na njih. E, tačno. Mora da imate dobar tim da bi bio ovakav dobar stadion. A mi imamo stadion, a nemamo tim. U svakom slučaju idemo, brat, da kupi naš... Si poneo pare? Da kupimo karte i posle ulazimo na stadion. Ako neće, idemo od konjički pa će preskočimo. Pa, izgleda. Da gledamo od gore iz mašine. Taman će pijemo nešto ladno. Evo vam kako izgleda stadion Kraljevica u Zaječaru. Inače, u toku je... utakmica OFK Beograd Čukarički i iskreno vam kažem, stadion izgleda svetski. Evo ga, go visi u vazduhu. Čukarički napada, evo ga, frljotka. Nema ništa. Malo nas jebe sunce ovde, ali dobre. Iskreno, stadion izgleda svetski. Nula jedan. Čak i to imaju. Ajde, će pravimo problemi. Nećemo još. Če uletiš na stadion? Ajde da te snimim. Da, go OFK i ulazi. Za klip. Ajde. Dobila. Bravo! Šut. Ne znam šta nam kažem, sem da mi je drago što možemo da platimo prvoligaške utakmice u Zaječaru. Jeftine karte. Jeftine su karte, 400 dinara karta, ali mnogo veliki red. Ovo je inače prva zvanična utakmica na ovom stadionu. Do sad je bio samo predsednik Aleksandar Vučić da ga otvori. I impozantna građevina. Nek nas pogledaju na areni, ima nas. Ima nas na arenu, ene tamo kamera. Uđite uživo, znači Toska TV uživo sa stadiona. Arena Sport 1. Šta da vam kažem, snimit ćemo malo i... Prvi put ću sad odigram uživo na OFK Beograd. Ako vas interesuje kakva je gužva na poluvremenu, e pa evo ovako. Samo malo da izađemo iz gužve pa ću da vam snimim. Gužva samo tako, a stadion jako dobar. Jako dobar. Momci, šta imate da kažete prvo poluvreme na ovom veletnom stadionu? Nadamo se prvo kretu OFK. Moram da vam snimim kako izgleda ovaj deo stadiona, ovako se izlazi. Kako treniraju ovi momci pred drugi početak? Nema tu šta, samo ozbiljno. Samo jako zagrevanje. Sunce nas malo jebava i dalje, ali ja mislim da će da nas... Kako si ti zadovoljna? Ti si umrtvena od sunca. Da im... Da im oko. Na dulo je se ponovo boli. O, zdravo majstre. Pa moj brat. Imamo uhvaćen go uživo. Ima ovako. Svaka čast. I to ga dao, brat, moj story. Evo, zbog čega ja ne volim naše domaće prvenstvo da gledam. Evo, i sad nešto tu jede govna. Gledajte sad ovo. 90. minut. Igra se utakmica.
Sad ću da vam objasnim. Crni napadaju. Normalna situacija, sve okej. Okay. Nastavlja se utakmica. Posle 5 minuta sviraju penali. Kako ti da gledaš u zadnji minut? I sad evo, ceo stadion navija da ga promaši, bata. I ja se nadam da će da ga promaši, debil. Ali neće, jebe, pusti da ga jebe. Sad sam došao da gledam utakmicu i više nikad, nikad više. Srpska liga nameštena.